što mi ne, ali dolazi. Ajde sad sljedeći video vrline ima da pucaš ovako. Jako... Boring. Da, dobro. Da li da stavimo naočare da vidim da li... Ne znam da li do naočara. Ćao, dobrodošli na naš kanal. Ne, počinjam se, dobro. Ćao, dobrodošli na naš kanal. Ne, počinjam se, dobro. Ajde, prekrsti noge. Prepirat ću. Opa. Ćao, dobrodošli na naš kanal, Marija i Kristina TD. Ja sam Kristina. Ćao svima i od mene. E dobro, iako je ova tema malo drugačija od ostalih, nismo javno pričali o tome, možda i jesmo, u kojim smo stvarima katastrofa, evo nekih nekoliko stvari, pet stvari ili nekoliko u kojima smo katastrofa i danas ćemo pričati o tome. Ja nisam nije u čemu katastrofa, evo izvoli. Ne, nego prvo što mi je palo na pamet je nešto na čemu radim dugo godina, pa sad ne znam da li sam i dalje u tome katastrofa. Ovako, ja sam se pre ne znam koliko mjeseci predložila ovu temu i snimali smo neke druge, ova tema nikako da dođe na red, ali ja sam evo napravila koncept. Biti stvarno cijel koncept, može sastav. Hitala, sad ove neke stvari ne stoje. Možda me i inspirišeš. Crtanje. Znači, ja apsolutno nemam nikakvog talenta za crtanje. Jako... Boring. Da. Dobro, još nešto? Pa čekaj, tek sam otvorila. A što bi neko imao talenta za crtanje? Pa zato što imaš ljudi koje prelepo crtaju, ili te crtanje, ili te kreativne stvari za decu. Šta ti znači za decu? Ja apsolutno, pa znači mi to da nisam... Znači, crtanje, pravljenje, te neke ručne stvari gdje treba da imaš neki talenat u prstima, ja ga uopšte nemam. Znate kako one neke mame kreativne pa rade lepe stvari sa decom? Ne samo i žele, imaju potrebu. Pričali smo ceo video, jedno 10 minuta o tome, sećaš se kako nismo kreativni kad su deca u pitanju. Pa znam, ali eto, pominjem opet. Potpuna sam katastrofa, nisam kreativna. Ja mislim da to ništa ne znači u životu. Ja sam imala pet iz likovnog i okej, crtam i lepo sve radim i to, ali mi u životu apsolutno ne znači ništa što umem da crtam. Evo, znam jednu stvar u kojoj sam ja potpuna katastrofa, a ti si meni skroz, pa dobro, nisi mi top, ali si mi super. Osrednja, da čujem šta. Ne, dobra si. Odnosi sa ljudima i ostvarivanje kontakta. Ja to ne umem. Ja, prosto, nas dve kad odemo na neki event, ona odmah mingluje onako, druži se, slatka je, simpatična, a ja sam nekako... Baš nije istina to. Jeste, ja uvek čutim. Ja uvek čutim, ja tebe tako vidim. Potpuno, ja ne umem da ostvarim kontakt. Ja svima delujem hladno i nadrndano. Stvarno. A ja ne umem da ostvarim kontakt s ljudima. Mislim, to što sam ja lovable, to ovaj, iako tako ne deluje, to mislim nešto drugo. Ja sam mislila da ja to treba da učim od tebe. Potpuno, jer ne umem da... Ja mislim da ne umem nekako da ostvarim kontakt da bi počela s nekim da se družim ili da bi ostvarila neki prvi početni kontakt. Ja sam... Što bi moja mama rekla, drvo jabora. Da, ali nećeš ići odmah, mislim, kad nekog vidiš kao je ćao, ja bi da se družim s tobom. Nego kapiću. Nemam pojma, možda samo ima drugačije energije. Ne znam. Tvoje je vrcava. Pa nije mi je vrcava energija, šta znam, ja i ulažem u svoje prijateljstvo i drugarstvo dosta. Mislim, u ljude do kojih mi je stalo, ti si to jedva prelomila s nama posle 3-4 godine. Pa prosto si takva. Nisi neposredna. Nisam. Ja to ne umem da budem. Ja kao i ako kažem nešto neposredno, a taj neko ne odreaguje onako kako sam ja zamislila, ja kao sebi, ha, kretenu jedan. Pa samo da, nisi taj tip, treba ti mnogo, mnogo vremena. Kraljica ne neposrednosti. Ovej, u čemu sam ja katastrofa, ali nisam više ni tolika katastrofa, baš u toj taktičnosti da nekome, ovej... O, jeste, baš si bila netaktična, sad si se promenila. Da, mnogo radim na tome, jedva sam shvatila da ljude, imala sam strašan problem kad sam bila mlađa, ne mogu da se vadim ni na horoskop, ali ima verovatno i do toga, prosto sam mislila da svi treba da znaju istinu. Ne moraju, svi nije moja istina i tuđa istina. I to mi je jedan od većih šokova u životu. Jer su me roditelji vaspitali kao da sve iznosimo, kao da god je istina, ona mora da se kaže. Ali ja nisam shvatala da drugi ljudi ne funkcionišu kao mi ili kao ja. I onda mi nije bilo jasno što se vređaju kad je to istina. Kao ovo ti je ružno. Dobro, ružno mi, ali ne moraš da mu kaže, njemu je lepo, ali mnogo, sad imam 40 godina za 2 mjeseca,
ali mnogo, i sad moram da radim na toj nekoj taktičnosti. Imala sam strašan problem posle premijera, to sam već pričala, kad treba da čestitam. Ja ne mogu ni da čestitam, ja pobegnem. Što je opet ružno, moram da čestitam na bilo kakvom trudu, ali ja ne mogu da izgovorim, divno je bilo, osjećam se grozno, ne možete veriti, otpada od mene. Baš sam se fizički loše osjećala da slažem. I stvarno sam morala mnogo da radim na tome. Ne, da li verujete da mi ovako mi ovde stoji, ne mogu da kažem divno je bilo, ne mogu. Ali možeš da kažeš samo čestitam i ništa. Sada mogu, tad stvarno nisam mogla i to je bilo jako ružno, pošto sam u tom poslu i kao šta ova misli da je ona. Vam stvarno ne sviđa mi se, baš je dosadna predstava. Mislim i moja, evo da ja nemam problem da meni kaže dosadne predstave ili ne, nije okej okay, ili ono ljudi su izlazili s mojih predstava pa ne ide mi kao strane bili da ti predstave. Mi svako ima pravo da misli šta hoće, ali neće svi da čuju. Eto, to mi je, to a sam morala bude, da... Meni, na primjer, bude žao ako mi se predstava ne svidi, onda mi bude žao tih ljudi koji su tipa radili mjesec ili dva non stop i kao izađe predstava i ono kao ne sviđa. Ali s prijateljima se sad učinom mogu, oni su navikli, valjda, navikli su. Pa bolje ti je da ti kažem. Pa kada su u kakvom si emotivnom stanju pa ti ona onako udari boks u faci. Vidim, baš ti je loša u životu od kad te ja... Ne, dobro, ti si mene baš maltretirala na početku u smislu niko nikad nije pričao sa mnom tako. I ti si prva osoba koja je nekako, ne znam ni da li si bila gruba, nego si bila drugačija i onda... Sam bila poznala šta ona priča i onda recimo posle godinu dana našeg prijateljstva, pa da, upravo je. Pa samo ne mogu da ako ti kažem lepo, mislim to iz kuće nosiš, ako ti kažem lepo, ja kao, mislim lepo, svi mi je lepo onako, ali nešto kad ti kažeš neko negativno iskreno, ti to zapamtiš i nas su učili na akademiji, ljudi na kad je kritika, tu se ti razvijaš, tu ti rasteš, divno je čuti pohvale, ali konstruktivna kritika, malo grublja uvijek rečena, mislim zavisi kako ko shvata kritiku, ona te tera da se poboljšavaš, da radiš na sebi. Mislim da je to... Ali isto tako mislim da nije, ono što si na početku rekla ovoga, nije svačije da kritikuje svako. Nije, ja radim na tome svakoga dana i mislim da sam sada tu, uglavnom sada ne kažem, prećutim, kad me pitaju šest puta, reci, onda ja kao, pa dobro, ako baš moram da kažem, onda kažem, ali bukvalno sad me moliš da kažem, naučila sam malo da... Ne ispaljuješ koji stop? Ne ispaljujem, ono kao, šta, ne, sad ono kao, da kažem, jeste sigurni da želim, da stvarno želim, mislite da treba da kažem šta mislim. Sad si tako da, kulturno, Kristina. To mi je najveć, po meni ono nije bilo nekulturno, meni je ono deo habitusa. Tako da, to je moja najveća mana. Kod mene, osim crtanja... Zašto ne bismo nešto dosadno? Zašto ne bismo, da? Ja mrzim kod sebe i u tome sam katastrofa i moram da radim na tome što kad meni neko uputi kritiku ili nešto što nije baš pozitivno ili okej, okay, ja ne umem da odgovorim. Ne umem da se odbranim. Ja sam u tome katastrofa i na tome moram da radim. Baš i pre neki dan pričam, nešto se desilo i neko mi je uputio. A ja sam rekla, a ja sam samo prestala da pričam, učutala. Ja sam tri izbacila. A kako se nisi setila da kažeš ovo, ovo ili ovo? Kažem, pa da, ali sljedeći put kad mi taj neko kaže, ja ću onda to reći, ali mislim, pitanje je kada će mi reći, ili u poslovnim nekim, to neko kaže... To se vežba, znaš. Pa ne znam, da, moraš da imaš neku... Imam muža advokata i on me prosto naučio da ono, kad ona, ja njemam, ne, znaš kako, bam, on meni, ja se ja setim, Ali znaš što je meni još gore, još u jednoj stvari sam katastrofa, onda kad ne odgovorim, ja tri dana smišljam šta sam mogla, a tad kad je trebalo nisam. Isto tako u nekim poslovnim situacijama, neko ti kaže nisi ovo okej, a ja sam mogla da kažem, evo, to je zato, a ja sam čutala. Oka. Pa mislim, nije, ponekad treba, a to ti imaš problem, ljudi, neprijatni razgovori ja ne moraju da se dese. Ne možete bežati od njih. Ja sam, i to znam iz svojih tih toksičnih veza, nazvat ću ih tako, iako su to bile divne, stvarno, mladalačke ljubavi, ja sam sve po tepih, kad me nešto pitaju, kao ne odgovaram, ne želim da iznesem, ali sam shvatila, to ne vodi nigde, samo začarani krug problema. Ma kakvi god oni bili iz 22, iz 27, nisu to sad neki bili problemi, a ja sam ih stalno bacala.
I umjesto da smo uživali možda u ljubavi ili se lepo rastali, mi smo bili u tom nekom vrtlogu večito nekih čudnih emocija gde ja ne govorim kako se stvarno osjećam, da ne bi ostala sama ili da on ne bi... To nije okej. Okay. Isto tako i u poslu, ja mislim da stvari moraju biti čiste i ljudi moraju se sukobljavaju. Mislim, to sad sve govorim s akademije kako smo učili. Vama je osnova drame, bilo to komedije, sukob. Jer ako se ljudi ne sukobljavaju u mišljenjima, osjećanjima, vi nemate, nema života. I prosto neprijatne razgovore treba završiti da bi posle toga ili bilo bolje ili bilo gore. Prosto samo mora da se dese. I to mislim da tvoja isto jedna velika mana, što da. Ti to izbegavaš, misliš da je to... kao dete, ako se sad mi sporečkamo, to nije, nego ne sviđa mi se ovo, nije mi to okej, okay. Zašto si to, zašto, to mi je skroz normalno za funkcionisanje nekog hobija ili posla, a ti to izbegavaš. I onda smo samo u, mislim, pričam na našem, inače ti to radiš sa svima, sad pričamo na našem odnosu, ali ti generalno to na sve prenosiš, kao pričamo o tebi, ali mislim da to treba, i govorim je pre 3 dana, nije za nekog drugog, ali uvek polazim od nas. Kad ti ja nešto kažem, očekujem isto, 100 puta istu priču pričam, malo je počela se menja, slobodno, samo ona viče. Ona viče, ona ne može da kaže, Kristina, nisi zapamtila da je moguće da ne možeš da zapamtiš da je to ne znam šta. Nego ona je, nemoj da vičeš, ako se svađamo, ne moramo da vičemo, razumeš? Ne moramo da vičemo ako je sukob. To kod mene ide kao paket emocija. Da, tako da, eto, to ćeš da promeniš. Kako ću ja preživjeti to da promenim da su neprijatni razgovori neophodni u životu, pošto to je još jedna od stvari kojih sam katastrofa, bežim od svake vrste sukoba. Neprijatni razgovori te ono spusti skroz, osjećaš se užasno. Osjećaš se loš i to, ali si, imaš neko rešenje. Pročistiš se. Ali imaš rešenje, onda znaš na čemu si i onda ti je sve lakše, nisi više ono u pitanjima šta bi bio, šta će, da. Prosto mislim da neprijatni razgovori moraju se vode isto koliko i prijatni. Ali neprijatni mogu prijatno da se vode, ne mora da se viče. A ja pritom nisam vikala na nju, nego sam nešto... Uvek da li, vičeš. Da li sam htjela da vičem na neko dete? Verovali ili ne, uvek viče. Uvijek moram kažem, molim te, nemoj da vičeš, samo mi lepo... Ne, ona ovako, a što vičeš? Što li sam poslala, što majko moja? Što sam rekla? U čemu sam ja katastrofa još? Kao sad sam super u svemu, nisam stigla se spremim, ja nisam znala da postoji sastav. Ti si prespremna! Nisam baš vična u kuvanju. To bih voljela da promenim kod sebe, dosadno, ali istina, nemam strpljenja. Nemam strpljenja da to bude savršeno. I to uglavnom otaljavam. To bih voljela da promenim. Hmm. Ja nemam, kad mi je problem, meni je problem kad treba od nekog nešto da potražim, neku uslugu. Ja to ne umem. Ovaj video se svodi na to da sam ja katastrofa u međuljudskim odnosima. Pa ja isto ne mogu da tražim uslugu. Ja tebi uvek kažem, nemam slučajno da tražiš neku uslugu. Kad smo mi u pitanju. Ja... Našerovao neku za WC šolju sad iz prošlog videa. Pa još nije, pa tebe neće, mene čekaj. Mene čekaj, verovatno. Tako. Mnogo zanimljivo. Treba bude veselo. Pa evo, sledeći će biti veselo. Šta sam još da katastrofa? Sve ostalo je. Sigurno ima, ali ovo su mi baš dve gadne mane na kojima stvarno radim. Trudim se oko tog kuvanja, majke mi, baš se trudim. Baš moram da se onako koncentrišem. Ono, ne slušam, to već sve znate, to sam isto katastrofa, ono, kad se isključim, pa potpuno odem negde, kod, ne znam, ošte gde sam, ono, sve umagli ovako vas vidim, to je isto jako ružno, ali vrlo i korisno i zdravo. A ti u svojim mislima bereš cveće na nekoj livadi. Ja, ne me pitaš gde ja odem, mene nešto u tom razgovoru, razumeš, ako mi je dosadno, nešto me okine i ja negde se setim nečega, razumeš, a ovako izgledam. I onda mi posle bude žao, naravno, jer mi promaknu bitne stvari. Tako da sam i u tome... Kao nešto si sigurno rekla sad. Da.
To bi, ne mogu ništa drugo setim, sigurno ima još 10, izvinite. Ja se nisam spremila, Marija se spremila, iznenadila me, mislila sam da će ovako da mi padne ovako 200 mana odjednom, ali nešto mi ne dolazi. Ne, ali ajde sad sledeći video vrline, ima da pucaš ovako. Da li da snimamo vrline, ljudi? Vrline? Ispašćemo gorde. Nikad to ne radimo, neće. Baš se retko hvalimo. I kad nešto se pohvalimo, odmah isto. Odmah nas hvalite, tako da pusti. Dobro, ništa niste naučili, kao i obično. Iz našeg bunara mudrosti. Da, ja ne umem da uspijem da mi deca nemaju čvorugu. Oh, okay. Ćao! Ćao!